Non, j'ai tiré l'air. Mais non, mais je meurs comme une merde. Je suis vraiment une bite en fait. Je suis un troller, je joue trop mal. Et je me fais tuer par Léon en plus. Putain, fuck, j'en ai marre. Lene, šta mašiš? Šiton majmune. Bukvalno sam šiton lika, ne zna gdje se nalazi. Junak fana! Ga Joker trenutak. Fajte me lik, zašto? Puh sam igre, alo! Što ja radim? Ja trebaju ti mi bigovi... Mini. Zašto mini? Mislim ono, sve se može promijenit. Evo vidiš, sve se može promijenit, naravno. Ne, ono, koga ja trepam? Lik mi ulazi s leđa, to, smaraj ga, smaraj ga. Popis lurfish. Bravo. Nemaš pik, ne može da pikne, ali nema. Koliko sam dobar, alo, koliko sam najbolji. Starfish. Zrobim Starfish do 4 flopera, ne. Čekaj. 270. Lagano izvertirao se, samo da ne bude na planini, onda ti se zajedno. Troši samo 200 metara za rotaciju, što je odlično. Nice try. Šta je slikom? Bikilika tu. Prime za rotaciju. Mogu da gubiš, a? Mogu se. Uzmi 5.90 se popao. Ovaj će me trepat.
Dobro, dosta, please, please, please. Brate, ja imam toliko lošu poziciju. A imam toliko lošu poziciju. Kako dišeš jebem. Ko da hrčeš boris, ko svinja. Šest. Nice! Nice man! Treni odmah polako. Tu sam, gle. A, tvoja zona! Ne bre! Šta, gle? A, imaš free flopper, to nisam vidio. Možda možeš high, aj gledaj high, buraz, ako imaš Ne, najpobedi. ne još. Druh. Šta pa nije veliki buraz. Neću još gubit, nije još za high. To je to što kažeš i točno. Ne možeš još nikako da imaš high. Bolje ti se fokusiraj na rotaciju, bret. Možda sad možeš. Možda sad možeš high, ali ono. Ne možeš. Moj velik na planini, da. Na rotaciju, ne na killove. Ako ti dobiješ zonu, bit će Dobio do jaja. dobio sam. Mec. Dolje. Da li uzem high? Pa uzmi ga ako možeš. Trebalo bi da vidiš ovo, spusti se malo dole. Imaš ga? Dao sam high, bukvalno. Hitao sam ja tebe, brate, pa ti ulazi u zonu. 3 čoveka živo, imaš flopper. Čekaj. Ajmo, bre! Najbolji sam igrač. Najbolji Tako je, sam bre. igrač. Idemo! GG si u chat. Ko ne baci subscribe, pička, ko ne baci like, cava.